iz Pančeva. Samo meč. Dobro, da donesem. Da nas odbojte. U kada u sad? U bajte. Ja kažem u sad. A ti je naš najbolj. A, da. Svi drugi kažu drugo vreme. A, tu si. Jože Gavrilović. Čega ti opiše? Trener Pančeva. Da ovaj mali upise na... Ostat tu piš. Nema veze, Pančo. Šta se radi? Ovi imaju stariju ekipu. Đorđe Gavrilović. Šta se radi? Mladi su, mladi su. Koliko iskustva i jedna. Ne kaže da nismo mogli, mogli su nas manjimo bar razliku, to da. A ovo stalo je... Oni su dosta prijeli. Imamo sve, ovo su bili samo... Danijela trener. Samo sve ovo. Ima sad 12, taj babić nije došao, brana iz izmena ušao. Dobro, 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 to zna. A ti samo ne želiš to? Ja ne volim. A to zna, evo. Ja ovo ću da ne... Samo mu kaže da smo dopisali ovo kad se... Dobro! Pa, treba im pojačanje. Treba im neku kuću da vodim kuću. Da. Treba im jedna igrača, sve malo kuću, je tipa starija. Hoće da dovedu zekće. Bilo šta. Znam to. Pa, sad je bilo šta potrebno. Da, znam. Eto mi je ovaj trener še stanča došlo. Eto je kuće, imam to zove istinu za to vode. Ako si ima para, sve moći da reći. Ma, ne možeš ovo. Ovo, ljuče tako mi došlo. Da umeš dobiše i dalje zale, majke je moje. Baš. Nije bi se gledao. Nije mi dogledao, morao sam da se... Ima, kad je bio sa muškarcima, je bio u Begovu, igrali su u takvu televuku. Treba se zapisi, pa onda donesi vodu, pa onesi, pa... Ej, to je haos. Thank you.
odavno. Pa od proletos. Od proletos. Sad sam igrao malo za ove veterane ovo kad je bilo za grođevol. Tani igra, brate, enog ti ga tamo. A, da. Znači da treba da upišeš još jednog trenera. Dobro, već je Vila, evo tu, tu ti ga je upisao, je sad. Na tom papiru je upisao to što je zaokružio, je sad. I na Facebooku i na YouTube. Da, hvala. E. Dobro. Baš, Đorđe Gavrilović, da, da vidim. Može. Važi. Trebao si dobro, gdje je glavno? No, da. Arez, a domaći v... Ovo... Ćao, Sofija. Zašto tebe nema do treningu? Mrzite, a? A bo... A evo sad, pa ne, ne znam, ne znam koliko će brzo da promenim. Kako se ovaj drugi dobro? Zvora mi je u sadu. Kada reći? Na njega, pa vidi da su uštekali se malo. Sad na kojoj sam kameri? Na ovoj? Na glavnu. Ti ćeš indutati samo na glavnu. A kad menjaš na kakav kameru? Kada ćeš? Kako ti menjaju, ostavi isto. Ne mogaš menjaju, sinoć, ne mogaš. Ti daj sinoć. Krenu stream na YouTube-u. Da, da. Stream team sebi.
Moro da čuješ. Brate, jeli, šta si filminijski sudija? Ne pomilj ovu kameru, lepo. Ne priži. Ne. Dosta, čekaj, pazi. Dosta, dosta. Nije naše, ne. Čekaj, bolje nego. A gledam da sunce ne... Barem izvan tog. Ako ja gledam te. Kakav intenzitet igra. I koliko se dode pojena? Za tamču, da vam. Evo te kad prođu tamo, ovaj kad šutnu i pogod između te dvije šifke, ali ne znam kada je falo, koliko je falo. Šta i falo i laže pojena. Čekaj, nešto između dvije šifke ima i još ova u srednji šifka, šta je ovdje ispod gola? Iznad. Iznad. Znači ne spet. Šutira, znači između stativa, a iznad sve.
tu nekako, tu je i Ćosa. I Ćosa je tu i... Svišeno ovo... Da, ali kome? Prašu. Što nije prašu? Pa tu pa vi imamo. Muma, brate. Sad ćemo da šutiramo.
E sad ako... Kome kada? To je tripojena iz gada. Znaš to interesu. Ako da, to je tripojena. To je tripojena za završnicu. Da menjam kada... Da, da si. Dobro.
Vremena sad. Da nije te. Nešto moram ugasiti cel stil. Izvinim. Šta, brate? Pa, nezgužno je, brate, u tom položaju se radi. Zbog leđa, brate, šta je. Gdje da uguram. Krivi mi se kičo, brate, u tom položaju. Da sam visok, jevi ga. Pa da sklonim ovo što je sve. Pa, ne mogu da vidim ekran. Kad je pol vremena da? 10 minuta odmora i odmah počinje. Pauziraj stream odmah. Pauziraj stream na pol vremena. I dode kamera. Ajde bre, su dje sve bacile njegovu stranu, jebote! Pomogni mu, bratu! Bratu, zelenje!
Thank you.
i onda se šutno. I ako isto prođe, isto ti prođe. Direktno sam. Ne zbude jako lopte, da vidimo iz nebe. Zato ne zbude gdje će pati. A ne smije rukom da će pati. Ua, se kuo! Gledaj, na nacionalnoj geografiji je bilo. Pokupili su nekog sa Papue Nove Gvineje, sa ne znam odakle, nekog radnostu, i uzeli su nekog crca igra američki futbol. I onda su ih testirali koliko vežba i šta je sposoban da uradi. Kaže da je ono sa Papue Nove Gvineje odro ovog Amerikanca, dakle, ne, nije znao da nije mogao povim da stvari da odradi što je ovaj radio. E sad to, Bože, ne nama kao radio.
malo na zimu. Da, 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 da. Ali kaže da su sposobni u pičku. Mislim, svetski razmišljaju. Ovo... Ovo sve na nekom amaterskom nivou. Da, da, da. Ni blizu. Alo, pici pomoći, bre! Ali kaže da su svetski. U svetskom rugby izgledaš na svetu. Na rugby, ne da. Banja! Banja! Ovdje je cijelo. Ovo je sad deset za Dinamo. Pet pojena. Pet pojena za... Pet pojena za Dinamo. A još plus dva ako šutira. E sad može sa zemlje da se šutira. Znači, to može. I kad je kazna može sa zemlje. I dalje radi s tim. Olipsava se. Da pogodi. Da, iznad da između. Aha. Iznad prečka, između sa tijelom. Thank you.
direktno kod u ovu, onda je auto tamo gdje je lopti izašao. Ali za protivničku ekipu. Ako si van 22, van 22 ovamo, i šutiraš direktno na lopti. I ako direktno od lopti u ovu, vraćaš se tamo odakle se šutiraš. A protivničku ekipu je lopta, obično je to melee. Ako protivničku ekipu. Druga stvar, ako šutiraš van 22, lopta udari u zemlju, gdje nego što izađe van. Posle da vidimo gde ćemo. Ne znam, valjda. Prvo da pomognem život u sredici, u opremu, pa onda. Pa, za jedno sat i po. Ne znam koliko sat i po. Za sat i 30 minuta. Šta? Čućemo. Ajde, čućemo se, ajde, kada završimo. Ajde, ćao da. Sad radi stream. Gledaj stream na YouTube-u. Ne, ovaj stream što radim sada je ti na YouTube-u.
Pa mogu da vam pustiti do 7-9 časa, može bez nas. Mogu ja da kontrolišem preko telefona. Ajde linija! Znaš što možeš da govorim? Uo, sako! Za taj kompjuter, ako si ti možda zainteresovan. Ja sam vam nema par. Dobro, za rat? Sa Bobranom se dogovoriš, brate, možda ti ja nemam par, neku nisam. Mašinu. Neće bude skupa, znači imat ćeš... Ko? Neki skoja. Ajde vam pola, možda. Ja dajem za ovu moju sada. Ali da treba bi... Mislim, ono, nije bilo nešto, ne znam šta. Eventualno, ono, udaranje.
100 evra? Može ti sklopi kompjuter za 100 evra, imat ćeš možda čak i 6 GB RAM-a, imat ćeš... Može i ti procesor, možda i 3 ili tako nešto. Možeš da se dogovoriš s njim da, znaš... Ja ne, a hoćeš na... Na rate, brate, ako ti daj mi sam za kvalitu, da ti pa da gura. Pa sam daj da mi da. Da, da. Laptop konfiguraciju koja može da mi gura. Ne znam da li ima laptopove, to bi morali da ga pitamo. Ja ne znam odakle on dobija sve. Ja bih treba kupio, ja bih treba kupio na 3-6 sati. Ima on to. Ima jako, ima 4 terabajta. Ne. 3-6 sati disko, 100 gigabajta. Ima, ima i to. To mi je 300 gigabajta i ja sam tamo popunio moj kompjuter. Ja mislim da on otkupuje tu robu od nekih drugih ljudi i one preprodaje. Pa. Ivan je rekao, bukvalno je bio juče kod njega. Ko da se dođe? Nemoj. Svejedno dolazimo gore. Ideš sa nama, ideš kod mene sad da namestimo nešto. Pa namestimo da se ide. Ko si njih da jede? Pa gdje si da ješ kući? Uzmi kod makija nešto. Pa ne, ne radi makija. Brate, ne ruči pljesku. Vidim, mogu da idem s tom, neću ništa da uzme, nešto me roštio. Da, dobro, vratimo to, idemo. Onda ne moram vratiti. Pa dobro, gore, dobro, da. I ideš kod mene samo da vidimo šta ćemo sa glavom. Ajde samo da namestimo, da vidimo šta ćemo. Pa ne možemo sa... Da vidimo šta će vlan da radi i kako. Ne, neću pa raditi. Nećeš zvezdu u MTS-u, u ljučnost. Zvrna zvezda kad igra uvek je ljuč. Nemaju svi arenu jebati. Ima, prije. Streamovat će ovi drugi ljudi, međutim ti, znaš, možeš da privučeš neku publiku na početku. I tako da napravimo neku bazu. Pa svakako nemamo šta da radimo do 7. Znam kada će ovo se zadaći. Žila Bratović, 40 minuta. Rekao čovjek, prije 10 minuta pauze i 40 minuta. Ovo doće, moli me, bre, treba pogledaj. A reći mu da ćemo da završim, kad završimo... Neki dođe. Pa šta da radi posle? Šta da radi posle, ovo i... I neće moći da ga smiriš, to je... Sibe. Naburit ćemo reklame na ovom kanalu. Dobro, brate. A? Unik. Sad sad istim sam možda ta. Pa ti ljudi još. Dakle, nastavio? Kada? To je bila baš brza pauza. Pa nije ni prošlo 10 minuta. Pa nije. Radujte se. Thank you.
mogu diriš ovaj zbor. Piše 5 minuta. Bilo? Pa, ja sam promenio i piše evidentno 5 minuta. Sad ćeš provjeti. Možda na Facebooku? Na Facebooku piše sa sluha. Znači, Facebook piše to sluha. Mm. Što streamaš na Facebooku? Pa da ti to oni uništi svaki snimak. Pa YouTube je streaming service, brate, to je bukvalno namenjeno. Ja sam lupio Jack Faun. Hajde, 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 sve normalno je na YouTube. Thank you.
Sinom ovog pajaca Dinja hoće da vas javi. Ono mu kolima nije htio da izađe. Ne, ne, ne. Ne bi samo otišao. Ua secula!
može da žive. Kako si? Taj si ga to i ti. Brže, jako se brzo razvija, to je... Ja ovdje taj vidio. Jeste. Sve je moje uzor. Sve moje njega. Pokrzalo. Isto po ovom, da. Zatiš? Ne. Nije našao sporta. Možda se sve njegove stvari dok se pati. Rampas. Samo YouTube kanala. Mislim, ovo što moje to je. Ah.
Može kada srbice da idu u prvo, ne. Ovo sve je ono što ide baš. Znači, dobro je telefon, a? Ja sam ovo, ja sam bilo običan 50, ako ih postavim bilo i pa ja... Nisu sutra da pitam. Na 12, šta mi je pobolo? Ja ću upikat se. Ne, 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 ja živo sutra radim od 6 sati. Ja ti mi žile da da. Ja da da mi žile da da. Ja da da mi žile da da. Ja da da šta će? Ja sam patalo iz 10 mjeseci i nisam pisao. Ej, idi, idi, pogledaj neko drugo da dijelimo to. Čini da se, sa ovim urošenim telefonom, a on je njegov stavio. On će raditi kamera. Samo na snimu. Treba nam uživo reakcije za internet. Da, ma. Veli hit neće. Biću dobro. Pukni Zoro, pukni Zoro. Neće, ja. To je samo za budem, to je bilo pred Raca Bunova. Raca Bunova. Željo, super, ja. Osim, osim. Ovako, samo ovako, pređeš. Samo ti su da vidimo ovaj. Jeste? Možda staviš? Ajmo! Ajmo! 32 GB. Možda liš cijenu? Na ruči. Znači, uzmeš ga po telefonu. Ne, ne, na ruči. Možda sad. Ajde, hoću, žiru, ti ne hoćete još jedan. To je tek sledeća nakupna. Čistite rad! Radite, bre!
Dobro.
1.73, slobodno, 1.73, ali ti ima 4 GB, to ne govorim. Da, jebim ti u njegu. To je mrak, ili pao? Ne. Ovo je pati za vebe. To ne je bilo ovako je. Povrede se, povrede. Pa zato što mu treba za bolje kvalitet snimka. Mora da u HD-u da stripe. U full HD-u. Zašto je u HD-u? Ja nikad ne bih za takve kamere rekao da se izvijem. Nikad. Zašto ovaj HD-u? Kako je moguće da kamera na telefonu može da ima više megapiksela ovdje? Ima više megapiksela, ali ovo su 3 čipa. Znaš kako bilo retardirano da... Šta se sputao, zup? Bilo bi retardirano, znaš da telefon može bolje da streamuje nego prava kamera. Ali! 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 Možete to i da gurnete, bre! Ali! Ajmo! Gu! Normalno, što tako.
sa strane. Sve, sad će krenuti. Želeš da se da 6 minuta krenuti. Ne potrebno mi tako. Jesu te pa nasjelite daskavice i ozniće. Pete 13 se nastavio. Nije broj. Nije, da je nula. Nije pet. Važno. Ne mora bre, ako budiš neki poen. Adria! Pali je bre, jeban ti loko, pali! A što radi? Čekaj, pa treba mi da ja bude... Oko, tri poena. Dobar. Ne može promašću. Ajde, zloči bre! Čekaj, kako uđu tu liniju? Ovo dva. Takva je lapta. Mislim, još ako stiže više svih. Ti bi slomio nogu, brate, kad bi šutio cijelo. Ja sam bio stavljen 100 godina. Mora špicom da se šutio. Kako puno šutiraju ovo? Kako puno da šutiš? Pa ne znam. Razno za plave. A gdje sedi je čut? 16.22. Thank you.
17-7. 17-7. Uzmimo dve flaše i bacimo. Ajde. Uzmimo dve flaše i bacimo. Hot,
će, sve će ti internet, ne mogu na to. Da bi radio, da,